U današnjem videu reagujem na najstrašnije Roblox TikTokove koje sam uspio da pronađem, tako da obavezno lajkujte ovaj video za sreću, zato što ko zna šta se može desiti u ovom videu. Takođe, ako niste, priključite se Discord grupi, link Discord grupe je u opisu ovog videa i u komentarima. Tamo možete pričati o Robloxu i o svačemu. Takođe, zapratite me na Instagramu ako niste Kings Jovan i takođe, ako imate TikTok, i tamo me zapratite Kings Jovan donja crta pravi, tako da krećemo odmah sa prvim TikTokom. Ok ljudi, prvi video kaže, hajde da pričamo o igrici Fashion Diva. Znači, Fashion Diva je igrica kao i Dress to Impress i Fashion Famous. Mislim da smo svi igrali te igrice, ako niste, pa verovatno, pa dobro, možda neko nije, ali uglavnom ja jesam, tako da, eto. Znači, uglavnom, poenta ove igrice je da ova igrica ima puno botova koji zapravo izgledaju i pričaju kao pravi igrač. Znači, ne možete da skontate da li je bot ili je pravi igrač. I takođe, ako malo gledate okolo igrice, pronaći ćete ovu sliku negde u igrici. Ali, naravno, za neke ljude, bukvalno, ne mogu da pronađu te sliku, nego je kao sve crno. Ali, ako napišete u chatu u toj igrici da li ima botova ovde, zapravo će vas igrica teleportovati u drugu strašnu igricu. To zvuči tako fake, ali dobro. Ok, ajde, strašno, zar ne? Evo ga klip kako neko to pokušava. Znači, sad je neko u toj igrici i sad oni kao pišu da li postoje ovde botovi, kako je već, šta je već trebalo da se napiše. I sada, kao što vidite, oni su njih odmah prebacili u neku igricu, ali tu se klip završava, znači uopšte nisu kao pokazali koja je igrica, nego samo kao teleportovali su se i to je to. Znači, i sada, igrica u kojoj vi zapravo se teleportujete, zapravo napuštena modna pista. Znači, nema zapravo tamo nikoga, nego ste samo kao vi tamo. I takođe, zapravo, u toj igrici će biti osoba koja je obučena u skroz crno i kao hodaće po toj pisti, koliko sam skontao. I ono što je zanimljivo, zapravo, ako se približite toj osobi u crnom, da vidite username, taj username će non stop da se menja. Oh my god, ovo je, evo ga klip, opa, ima i klip. Lil, you vidi, aha, kao što vidite, stalno se kao username menja, znači nikad nije isti, uvek je različiti. To je sve što znam, s Bogom i budite bezbedni. Ok ljudi, naravno da ću ja sada da probam i da vidim da li zapravo ovo radi i da li ću zapravo biti teleportovan u tu creepy igricu, tako da idemo odmah da testiramo ovo. Ok ljudi, znači ovo je igrica Fashion Diva, to je ta igrica koja je spomenuta u videu, tako da idemo odmah i moramo da napišemo u chatu are there any bots around, kako već. Ok ljudi, znači sada ono što je zanimljivo jeste da zapravo, znači kako je video rekao, ovo zapravo nisu pravi ljudi, nego su zapravo sve botovi. Sada, iskreno, da li ovo podsjećaju kao botovi? Da, ovo bukvalno izgledaju apsolutno kao botovi. Ovde piše svi, tako da ljudi, ovo možda zapravo jeste istina, zato što ovo sve zapravo izgleda kao da su botovi. Pogledajte, svi idu na apsolutno istu stranu i chat je jako, jako čudan, kao što vidite. Robot dance, bob, bob, brah, yay, I want crown. Znači, sve je jako, jako čudno. E sada, rekli su da možda kao možemo vidjeti neku facu, ja ovde ne vidim nikakvu creepy facu, ali da su ovo botovi, da ljudi, ovo su apsolutno 100% botove, mislim da možete i vi da vidite, pogledajte samo kako hodaju. Ovo nije ljudi do mog interneta, ovi ljudi zapravo hodaju ovako. Tako da, hajde sada da zapravo napišemo u chatu ovo, ja sam to kopirao, ja sam to ljudi kopirao, tako da hajde da vidimo. Znači, are there any bots around? Ok. Ljudi, ovo nije zezanje, ovo zapravo radi, ljudi. Omg, omg, evo nas, okej, evo nas ljudi, evo nas, evo ga. Evo ljudi, to je ta napuštena pista, evo vidite, omg, cleanse runway.
Ljudi, ovo je zapravo istina. Omaga, ljudi, ja sam se naježio. Ovo nije, ljudi, fake, ovo je zapravo istina. Ljudi, evo je ona slika koju su spomenuli u videu. To je, ljudi, ta slika, ja sam se bugalo prepo, ljudi, ja sam doživeo jumpscare u Robloxu, ja ne mogu da verem. Ljudi, ovo je zapravo istina, ova igrica je zapravo jeziva i zapravo sve što je onaj TikTok rekao je zapravo istina. Tako da, ja ne znam što da vam kažem, ovo je, ljudi, prestrašno, nisam uspio da pronađem onog bota u ovoj igrici, ali sam uspio da pronađem u facu, iskreno, ovo je bilo prestrašno, tako da ja ne znam što da vam kažem, ljudi, ja ne mogu da izađem iz igrice, ljudi, pogledajte, meni je telefon skroz blokiran, kao što vidite, ništa, znači, ovaj ovde badge i dalje stoji, što sam kao dobio, znači, telefon mi je skroz blokiran, ljudi, znači, ništa, ne mogu, apsolutno ništa, gle, šta ne mogu ni da izađem ovako, evo ga, mogu, okej, ajde sad da izađemo i opet da uđemo i da vidimo da li ću moći da nađem onog creepy bota. I ono što je zapravo, ljudi, zanimljivo, kada se vratite u igricu, vi zapravo ne možete vidjeti onu igricu koju ste igrali malo pre, u kojoj ste teleportovani, tako da morate opet da napišete da li su ovde botovi i vraćate se u ovu igricu i sada da vidimo da li mogu da nađem ja onog bota. Čekajte, joj, vidite ovo kako je ovo creepy, bože me sačuvaj. Joj, ljudi moji, ovo je strašno, čekajte. Ej, eno ga, ljudi, eno ga, vidite, njemu se stalno menja username, to je, ljudi, taj bot i stalno mu se menja username, ljudi, ovo nije fake. Ljudi, ju, vidi, ajde da ga pratimo, joj, ljudi, ovo je tako creepy, bože me oprosti, gde nesto? Ljudi, doživio sam jumpscare dva puta u Robloxu i ovo je zapravo istina, tako da, ovaj video nije bio fake, sve je bilo istina, tako da, idemo samo sa sljedećim videom. Okej, sljedeći video kaže, hajde da pričamo o, kako se zove, Kitty Cuties 48, znači ovo je neki creepy Roblox igrač, ljudi. Znači, i uglavnom, kada, znači, ona je igrala Roblox, zato što njeni roditelji su se stalno svađali i kako bi se ona smirila, ona je zapravo igrala Roblox. Njena omiljena igrica je bila zapravo Brookhaven, voljela je da se igra roleplay, a ovo ono, i zapravo ona se školovala kod kuće, tako da zapravo nije ni imala prave prijatelje u životu, zato što zapravo nije išla u školu, nego školovala se u sobstvenoj kući. I zbog toga svaki put kada bi ona zapravo ušla u Brookhaven, ona bi radila roleplay škole, zato što to je najviše zapravo i htjela. Da vidi kakav je osjećaj da si u pravoj školi, imaš pravo društvo i tako to. I onda nakon nekoliko sati kada se svađa završila, Kitty je shvatila da je vreme za večeru. I ona je ustala i otišla je do kuhinje kada odjednom ona je videla... O bože, ve sačuvaj. I onda majka je kao rekla, o moj bože, draga, izvini, ali ja sam samo bila mnogo gladna. Ne znam šta se desilo sa Kitty nakon toga, ali ona ima igricu i možda je budem igrala u sljedećem videu. E pa nemoj da brineš, sada ću ja da odigram igricu od Kitty Cuties 48. Znači ovako, Kitty Cuties 48 i sad, ali ljudi, ovdje ima bukvalno mnogo, a ne, to je ovaj akaunt, Kitty Cuties 48, to je ovaj akaunt, ima 2400 ljudi pratilaca i njen opis kaže, hej mama, gde je tata, žao mi je. Ok, ajde idemo, znači sada imamo ljudi igricu i igrica se zove Ona je bila gladna i druga igrica se zove Moja priča, Kosi, ali ja ne želim da pa koliko igrica ima duže, nećemo da igramo sve, hajde da odigramo igricu koja se zove Moja priča. Dosta mi je tebi, ideš mi na živce, znači ovo je verovatno njen dečko, ona se kao posvađala sa njim.
Dobro, oni se opet svađaju, hajde da igramo Brookhaven, a ne, ovo su mama i tata, ovo su mama i tata, dobro, znači, dobro, o bože, baš sam gladna, znači ovo je mama, dobro, gladna sam, šta radiš, vidite, znači ona ima nož i sad će da ubije ovoga, kako se zove, Čaleta, dobro, o bože, vreme je za večeru, dobro, i sada je ona videla kako mama jede tatu i to je kraj priče. Ok, ajde sada da odigra, znači imamo moju priču, dobro, ajde sada da odigramo igricu She was hungry, znači kao bila je gladna i opis igrice kaže lagao si, lagala si, kako god. Tako da idemo odmah da vidimo šta se ovdje dešava. Ok, evo nas, ok, ljudi, znači mi smo sada ovdje i kao što vidite tamo ima, kao kućica. Tako da, ajde da, joj ljudi naježi, ja sam se sad ću da doživim neki jumpscare, šta je ovo? Draga, izvini, ali bila sam gladna. Ok, ovo je majka, dobro, i šta, i to je to. Mama je lagala, ja više ne mogu da je gledam. Lagala Keva. Dobro ljudi, kao što vidite, nakon toga bukvalno nema ničega na mapi. Znači, apsolutno ničega, tako da... Eto, to je to što se tiče ove igrice. Ok, sljedeća igrica se zove Ko si ti? Znači, ko si ti? Da vidimo šta se dešava u ovoj igrici, valjda je ovdje nešto... Mislim, one dve igrice nisu bile nešto mnogo zanimljive, iskreno vam kažem. Ova igrica, ok, use shift key to run. Ok, ne, nićemo da trčimo, šta je ovo? Ok. Ok, zdravo. Ok, ovdje imamo valjda Čaleta koji... Mislim, kao tri tačkice i to je to, bukvalno. Ništa se drugo ne nalazi. Znači, sljedeća igrica se zove, ali ja ne želim da odem, tako da kaže, zar to nije čovjek koga sam vidjela na onoj planini, da li je on nestao ili je mrtav. Znači, ona je od malog pre što smo vidjeli sa tri tačkicama, ovo je sada igrica o njemu. Tako da, ajde da vidimo sada ovo. Bože, koliko igrica napravila ova, majko moja, ajde da vidimo ovo. Evo nas, dobro, ok, šta je sad ovo? Ok, znači ovdje imamo sada da trčimo i ovdje je kao, kako se zove, igralište. Dobro, i šta sad? I to je to. Ljudi, to je bilo to što se tiče ovog videa, nadam sam da se svidio, uđite u Discord server ako niste, zapratite me na Instagramu ako niste i naravno na TikToku, a mi se vidimo u sljedećem videu i čuvajte se.